Nađa Milošević održala je svoj prvi solistički koncert u prostorijama Narodne biblioteke Đura Jakšić u Petrovcu na Mlavi. Pozdrav vašim gledaocima. Večeras, kao što smo i najavili, u Narodnoj biblioteci solistički koncert Nađa Milošević. Nađa je, naravno, naša Petrovčanka, a studira u Rusiji i večeras mi je posebno drago što je odabrala da svoj solistički koncert održi u Narodnoj biblioteci i ja se nadam jednoj divnoj večeri zajedno sa svima onima koji je interesuje ovakva vrsta muzike i sigurna sam da ćemo se i uživati. Pa od ovog koncerta prvenstveno očekujem da dođe dosta ljudi koji će me podrže, jer već je tu porodica moja mnogobrojna, tako da sam, eto, malo da kažem, uzbuđena i malo je tu trema prisutna, ali očekujem da bude to okej, da prođe dobro, jer smo dobro uvežbali repertuar. Što se tiče repertuara, imamo, da kažem, numere od Schuberta, Ave Maria, Ja pa ljubila ja, Njepoj krasavica i još dosta tih, recimo, ruskih romansa i arija.